doći. Ne, oni su tu ili imaju neki... Oni vam rade po punktovima, dovoze hranu, Crveni križ, koliko je sad zadnja informacija, bi bili na podijelu. Da, sad to je to. Evo vidim, ovo je sve ono higijenski. Koliko se može, da. Malo nas u ovim uvjetima bolje ne može. Ne, neki mi je govorio kao, to je problem da su ljudi na otvoru. Pardon, smanjujemo kuhanje, ali nam se prije smrzala. Znači, gubimo boce po pola, smrzala se, ali nisu uvjeti. Znači, pola boce vam odradi, pola vam se smrzne, moramo mijenjati boce, a nemamo toliko količinu plina. Ovo je, da, grad, ovo je, kućanstvo. Da, onda stavljamo ovdje. Još danas predat razdužit, ali ako će trebat, mi smo i dalje na raspolaganju, koliko će nam biti štetni. Svaki čas. Ostajte bravo i... Hvala vam što ste prošli ljudima. Lijepo pogledaj. Hvala. Kako ođe moći na ljudi. Hvala. Normalno. Koliko ste dugo tu? Mi smo došli odmah dan iza, znači ne nulti, nego prvi dan smo došli i od tada smo ovdje saborili i tu kuhamo. Gdje spavate? Ne, ne, ne. A vidite, isto, samo da je malo bolji šat, revno da bi imali sve baš kompletno. Da pač. Dobra voda. Znamo kratka. Radi da im se plati kako se potrebuje. Gospodin Medak je razgovarao o tome da bi bilo pametno pošto u gospodinu sa opiranjem sada kredizorim korone, a već smo uhodani, bo bi stio neka dnevnica da se osigura, dosta ljudi bi se javilo, ali nema i primjena ništa. Kao vrsta jedno grada, neću sad petnet u to, ali čini mi se da bi moglo jedno i drugo. Nema veze, nećemo sad. Ja sporim koliko može, pa evo. Da, koliko je daju. Da. Možete ovdje zemljati.